I mene boli glava. Vukadinović. Grlo. Kako grlo? Boli me grlo. Nemoguće je da niko nije zdrav. Ti baš izgledaš zdrav. Izađi. Planina. Molim? Planina. Koja planina? Kako se francuski kaže planina? La montagne. La montagne. Silans! Molim? Rekao sam silans. Na kojoj strani? Petao. Molim? Dokle ćeš da moliš, nisi u zabornoj crkvi. Daj rečnik. Silans! Pišeš iste reči. Molim? Evo još jedna planina. Montagne. Silans! Unosiš iste reči u rečnik. Samo planine i petlovi. Kesk, kesk, kesk. Izvinite, nisam vas razumeo. Je li ovo tvoj rečnik? U ime si je sete... Silans! Govori srpski, je li ovo tvoj rečnik? Nije. Kako nije? Zašto pišeš iste reči? Nije moj. Našao sam. Čiji je? Silans! Čiji je ovo rečnik? Čiji je rečnik? O, mon dieu. C'est impossible. Molim? Odakle kod tebe ako nije tvoj? Našao sam ga. Gde? U hodniku. Mon dieu.